Teroristička organizacija Albanska nacionalna armija zapretila krvoprolićem ako izbori na Kosmetu budu održani. Možete samo da me ubijete, a onda će se i moj grob boriti protiv vas. Ja sad odoh u slavu, poručio Vojislav Šešelj tribunalu u svojoj završnoj reči. Nikolić i Vučić u Nemačkoj, Dačić aktuelnu vlast poredi sa Miloševićem, a Čedomir Jovanović pokrenuo novine. Gledate Telefakt, ja sam Jadranka Tasić i želim vam dobro veče. Šef UNMIK-a Farid Zarif preneće Beogradu stav da ne može da organizuje lokalne izbore 6. maja na Kosovu, jer je to u suprotnosti sa rezolucijom 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, prenose prištinski mediji. Ne navodeći izbore, oni kažu da strane diplomate podržavaju ideju da OEBS pomogne u održavanju parlamentarnih izbora Srbije po principu dvojnog državljanstva. Albanska nacionalna armija zapretila je da će se silom suprotstaviti svakom pokušaju organizovanja srpskih izbora na Kosovu u maju, ako ih međunarodna zajednica ne spreči. Ta grupacija koja se zalaže za ujedinjenje Kosova sa Albanijom poslala je mail Balkan Insightu i drugim medijima, u kojem navodi da je rešila da se ponovo aktivira da bi zaštitila Kosovo od još jedne srpske invazije. Ana je u pismu navela da je prekinula sve aktivnosti kada je Kosovo proglasilo nezavisnost 2008. godine u nadi da će severni sused dozvoliti Kosovu da napreduje. Ali 4 godine od nezavisnosti Srbija nije prestala sabotažu Republike Kosova. Ne možete mi ništa. Ovo je lider Srpske radikalne stranke, dr. Vojislav Šešelj, na kraju iznošenja svoje završne reči pred tribunalom u Hagu, poručio tužilaštvu, rekavši takođe da zahteva da mu se ukine pritvor, jer više ne postoji bojazan da će pobeći, niti da će uticati na svedoke. Protiv sebe sam imao slabo obrazovane ljude, nikakve pravnike i ljude bez ikakvih moralnih skrupula, pa to nije bila borba na ravnoj nozi, rekao je Šešelj. Ponovio je i da prezire Haški sud i da tribunal u sukobu pravnih argumenata i principa nema nikakvih šansi protiv njega. Ostaje vam samo gola sila. Pozivam vas da tu silu primenite do krajnjih granica. Ništa mi ne možete jer sam i moralno i intelektualno nadmoćniji. Protiv mene nema leka. Možete samo da me ubijete, a onda će se i moj grob boriti protiv vas. Ja sada odoh u slavu, a Srpska radikalna stranka ka političkom trijumfu na predstojećim izborima, zaključio je Šešelj svoju završnu reč. Srbija i njeni građani pripadaju porodici evropskih naroda, rekao je lider Srpske napredne stranke Tomislav Nikolić u Berlinu. SNS je zainteresovana da obezbedi drugačiju klimu i povoljniji ambijent za dolazak evropskih, a posebno nemačkih investitora, i smatra da Nemačka kao najmoćnija zemlja Evropske unije predstavlja strateškog saveznika, a da Srbija, zahvaljujući dobrim carinskim sporazumima sa Rusijom, u budućnosti može da bude most za izvoz nemačke robe, tehnologije i kapitala na rusko tržište, rekao je Nikolić. Inače, Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić borave u trodnevnoj poseti Nemačkoj, a u Berlinu su razgovarali sa državnim sekretarom Hamburga u Federaciji Evropske unije i spoljnim poslovima Wolfgangom Schmidtom i nemačkim komesarom za ljudska prava Markusom Leningom. U Beogradu funkcionerka Srpske napredne stranke Jorgovanka Tabaković poručila je aktuelnoj vlasti da treba da se brani rezultatima, a ne podcenjivanjem političkih konkurenata. Tabaković smatra da bi vlada morala da podnese izveštaj šta je do sada uradila i ponovila stav svoje stranke da je aktuelna vlada loše radila. Egzaktni podaci i minusi ne mogu se pretvoriti u pluseve, rekla je funkcionerka Srpske napredne stranke i dodala da je reč o najgoroj vladi u poslednjih pola veka. Prema njenim rečima, umesto obećanih 1000 evra besplatnih akcija, svaki punoletni građanin od vlade je dobio novo zaduženje od 1250 evra, a umesto obećanih 7% godišnje povećanja proizvodnje, 2% za sve 4 godine. Tabakovićeva tvrdi da je za poslednje 4 godine dug države uvećan za više od 6 milijardi evra, čime je po njenoj proceni probijen zakonski prag zaduženosti od 45% brutodruštvenog proizvoda. Ona je dodala da je za pad životnog standarda dovoljno otvoriti svoj džep ili frižider. Tabakovićeva ocenjuje i da predsednik Demokratske stranke i Srbije Boris Tadić koristi poviše ton uz komentar da je poznato da onaj ko nema argumenta ima povišen ton i da je Demokratska stranka svesna da nije zaslužila ni dan dužeg opstanka na vlasti. Koalicija Socijalistička partija Srbije, Partija ujedinjenih penzionera Srbije, Jedinstvena Srbija
Sedma po redu predala je Republičkoj izbornoj komisiji izbornu listu Ivica Dačić, SPS, PUPS, JS za učešće na parlamentarnim izborima, koju je svojim potpisima podržalo 13.800 birača. Prvi na listi je Ivica Dačić, sledi Jovan Krkobabić, zatim Slavica Đukić-Dejanović, Dragan Marković i Dijana Vukomanović. Lider SPS-a je po predaji liste istakao da očekuje duplo više glasova nego na prethodnim izborima, kada je ta koalicija osvojila 7,6%. Ne očekujemo ministarska i direktorska mesta, očekujemo veću odgovornost, kaže Dačić, i poručuje da u ovoj kampanji neće lagati građane jer su se u protekle 4 godine pokazali svojim radom i rezultatima. Lider socijalista pozvao je predstavnike političkih partija da objasne odakle im sredstva za skupe izborne kampanje, bilborde i spotove. Također, on je opisujući predizbornu kampanju ukazao na opasnost za domaće životinje u štalama da uginu od silnih mirisa parfema, ocenjujući da se u ovoj kampanji koristi sve ono za što je optuživan Slobodan Milošević, od presecanja vrpci pa nadalje. Dačić poručuje da Srbiju niko neće uspeti da svede na dve stranke kao što je to hteo Milošević. Znate kako je bilo lepo u to vreme. Slobodan Milošević i Vuk Drašković podele kolač, isto kao što to sada hoće da urade Boris Tadić i Tomislav Nikolić. E pa ne može. Novčić se možda nalazi u nekom drugom delu česnice, kaže lider socijalista. On navodi da njegova stranka želi članstvo Srbije u Evropskoj uniji, ali u zaštitu nacionalnih interesa. I dodaje da je Međunarodni monetarni fond sada ministar finansija u našoj zemlji, ali da će se to promeniti. Ako mi budemo imali dovoljno glasova, neće se oni ovde dugo zadržati, zato što ne mogu oni da upravljaju životom Srbije. Hvala im lepo, ali neka nađu drugu zemlju za svoje eksperimente, zaključuje Dačić. Koalicija Preokret pokrenula je novine Istina sa ciljem da građanima ukaže na konkretna rešenja i put kojim bi društvo moralo da krene ako želi uspešnu zemlju, kaže predsednik Liberalno-demokratske partije Čedomir Jovanović. On objašnjava da je cilj Preokreta da iščupa istinu iz ruševina pod kojima se nalazi, kako se ne bi videlo previše besmislica koje građani svakodnevno slušaju i na koje su ih osudili političari koji ne vide dalje od svog nosa. Jovanović ističe da će do održavanja izbora glas istine stići do svakog u Srbiji. A kandidat Demokratske stranke Srbije za gradonačelnika Beograda Aleksandar Popović kaže da će, ako pobedi na izborima, izgraditi nove sportske objekte u Beogradu. DSS veruje u sport i vrednosti koje on donosi. Mi ćemo maksimalno pomagati školski sport i napravit ćemo 10-godišnji program investicija za pomoć i izgradnju sportskih objekata koji treba da postoje na celoj teritoriji grada, a ne samo u centru, rekao je Popović. Kandidat DSS-a počeo je operativni deo kampanje na atletskoj stazi stadiona Crvene zvezde, kluba u kojem je, kako je rekao, pobeđivao, ali i gubio takmičenja. Gradski odbor Srpske napredne stranke u Nišu potpisao je koalicioni sporazum sa Novom Srbijom, Pokretom snaga Srbije BK i Pokretom socijalista. Prilikom potpisivanja sporazuma o udruživanju, istakli su da je osnovni cilj ove koalicije smena sadašnje vlasti, za koju, kako kažu, nema više mesta na niškoj političkoj sceni. Ističu da su svesni da će, ukoliko pobede, prvo morati da vrate dug koji je veći od 7 milijardi dinara, ali da je to jedini način da Niš stane na noge i ponovo bude grad, a ne palanka, kako ga tretiraju moćnici iz Beograda. Još za prošle izbore, aktuelna vlada je najavila da će za obnovljive izvore, odnosno energiju vetra, biomasu, hidropotencijal, obezbediti ulaganja od čak 4 milijarde evra. Godine su prošle, od tih investicija nije bilo ništa, ali se ta retorika ponovo koristi kao još jedan predizborni trik. U nadležnom ministarstvu priznaju da je od obećanih 4 milijarde evra ulaganja u obnovljive izvore realizovano ili započeto vrlo malo. Ono što stručnjaci ne spore jeste da Srbija ima veliki energetski potencijal, ali treba biti operativan i sposoban da se ti potencijali iskoriste. Bilo je predviđeno oko 60 miliona evra. Ostalo je još negde preko 20. Kako, vidjet ćemo i do kraja, ali to su slobodna sredstva. Imate već još uvek investicije u toku, a imate investicije koje su realizovane. Nezavisni analitičari smatraju da je tako reći normalno da se u izbornoj trci koriste priče koje se blago rečeno mogu nazvati lepi snovi. Kažu 4 milijarde vetrenjače i hidroenergiju, otprilike igraju se deca milijardama pred izbore, to je nešto na što smo navikli. Srbija, podsećamo, u procesu pristupanja Evropskoj uniji ima obavezu da iz obnovljivih izvora obezbedi oko 15% ukupno proizvedene električne energije. Na kraju da pogledamo kakvo nas vreme očekuje.
U Srbiji će i u petak biti pretežno sunčano i toplo vreme bez padavina. Duvaće slab vetar promenljivog pravca brzinom od 5 km na čas. Vlažnost vazduha iznosiće 37%. Minimalna temperatura od 1 do 9, maksimalna dnevna od 18 do čak 24 stepena. I u Beogradu nas očekuje pravi prolećni dan. Biće pretežno sunčano i toplo vreme. Duvaće slab vetar promenljivog pravca. Minimalna temperatura 9, maksimalna dnevna 23 stepena. Neka vam ovo prolećno sunce donese dobro raspoloženje. Gledali ste Telefakt. Hvala na poverenju. Sutra će sa vama biti Miloš Jerenić.